koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Kada su nam oni koji volimo daleko, kada im preko WhatsAppa šaljemo snimke sa slava, rođendana, badnjih večeri, kada nisu često sa nama, kada ih dočekujemo za trpezarijskim stolom na kojima su kajmak, čvarci i ajvar, već skoro tri decenije peva se Bagina pesma, moji su drugovi, i zato bih ja volela da Danica Krstić i Dejan Aksić počnu sa ovom pesmom današnju emisiju i uz tu pesmu da uđe današnji gost emisije Balkanskom ulicom, gospodin Srđan Ognjanović. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore do Aljaske, do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi još godina sto, daje pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi još godina sto, daje pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Hvala Danice. Četiri decenije u matematičkoj gimnaziji, već skoro dve, prvi čovjek matematičke gimnazije. I ako je verovati mojim kolegama iz Blica koji prave one liste najuspešnijih Srba, vi ste među najmoćnijim Srbima. Da li se tako osjećate? Ne, oni su to malo preterali, sigurno nije tako. Ali, s druge strane, zaista sam ponosan. Zaista sam ponosan na divne đake, njihov rad, talenat, uspehe. Divno je bilo biti s njima, evo ja sam još malo tu u penzija, divno je bilo s njima, njihova ta energija, prosto čovjek onako drži mladim i uživao sam u tome. Ovi se sećate, ovo je bila emisija 2010. kada je sedam učenika, ali tako, iz istog odjeljenja. Jeste, to je jedan nezabeležen slučaj bilo. Čak su dolazili dekani sa Cambridgea, dvoje su bili, da vide koja je to škola, šta je to, kako je to moguće da iz jedne škole, iz tako male škole, da je to u stvari ispalo najuspešnija škola, čak bolje i od engleskih škola sa po broju učenika. Fantastično. Ja sam rekla nekim od njih da će to ove nedelje biti gost. Neki nas čekaju na telefonskoj liniji, pa ćemo i videti. Vi ste rođeni Beograđanin. Po toj kvalifikaciji vi niste za ovu emisiju, ali ste tolike stotine ispratili u beli svet da ih tamo čuva Bog i da su najbolje žene pored njih i da rade na najboljim fakultetima i najboljim kompanijama. I da, to jeste. Dobro, pre svega i dočekao. Mnogo dece u našoj školi, pa nekde prilike trećina su van Beograda iz unutrašnjosti, sa nekom velikom energijom, željom da uspeju oni dolaze u matematičku gimnaziju. Odvajaju se od roditelja već u uzrastu, neki čak i u 13 godina. Sa 13 godina, da, u matematičku gimnaziju moguće je upisati od sedmog razreda, ako ste vrhunski matematičar. Jeste. I kako je njima? Pa teško, znate šta znači u tom uzrastu, posebno mamine sarme i ne znam kolači i sve to, a vreme provode u domu. Kako se zove, on je bio, mislim, iz Šapca, kad sam ga ja intervjuisala 2010. Bio je u domu, ali nije imao internet. Svetski prvak bez interneta. Jeste, to je jedan od najboljih učenika, upravo iz ove generacije koju ste pomenuli. Milijančević je, u stvari, njih je sedmorica bilo, vi ste ih, ja mislim, i nazvali sedmorica vličanstvenih. Oni su svi bili primljeni na Cambridge, ali je on odustao u posljednjem momentu, jer je učinilo mu se i bolje ponuda bila MIT, čuveni univerzitet u Bostonu, a ostale šestorica su na Cambridgeu. Dakle, on jednostavno je iz Šapca došao u Beograd posle šestog razreda, eto, upravo tako, sa 13 godina, jedan nevjerovatan zaljubljenik u matematiku, koji je mnogo volao matematiku, volao našu školu, to je bilo uživanje pratiti njegov rad i uspehe. Naravno, završio je. I na moje malo iznenađenje, ja sam se nadao da će on ostati u nauci, ali menjaju se, eto tako, i deca i uslovi. On se odlučio za finansijsku matematiku i sada je jedan veoma uspešan bankar
u Londonu, živi i radi. Pravi jednu karijeru koja je malo drugačija od one koje smo očekivali. Ovo je Luka, njega se sve je Luka Milićević. Tako da ne, Luka Milićević. On je na Institutu za matematiku. Koji je bio student generacije. On je prvi doktorirao na Cambridgeu. On je bio student generacije na celom univerzitetu. To je prosto nevjerovatno. Na celom Cambridgeu. I kad su mi došli, jedna grupa naših profesora je bila sljedeće, posle nekoliko godina u stvari, u posjeti nekoj na Cambridgeu. I prišao im jedan student, kaže, vi ste iz Srbije, moram nešto se pohvaliti. Ja sam bio u sobi susednoj do Luke Milićevića. To je njemu toliko značilo, toliko je Luka bio tamo uspešan i poznat. Fantastično. Iz kojeg grada imate najviše učenika kad dođe u Beograd, to sa 13-14? Dobro, naravno, najviše iz Beograda jer je najveći. Ali od ovih gradova posebno mi je neki fenomen Šabac. Oni su Šabac? Nevjerovatni, da, da. To Šapčani u svakoj generaciji. I Šapčani i Šapčanke, izuzetno. I Šapčanke? I Šapčanke, da vidite, devojke i Šapca su sjajne. Bravo. A da li se sećate Ane Đurđevac? Kako da ne, Ana je jedna divna devojka, ona je... dok si još bio profesor, direktor, poslednja generacija moja, ja sam bio razredna mašina. Ana je naravno veliki zaljubljenik matematike, imala je sve desetke, 10-0 prosek na fakultetu. 10-0? Da, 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 njoj je bez problema bila, čak i unapred neke ispite polagala. To je onako. Ona je danas u Berlinu i ove nedelje je sa nama. Ana, šta je bilo najteže tokom školovanja tamo daleko? Bilo je teških perioda i još uvek ih ima. Selitba u drugu državu je svakako bio jedan od njih. Navikavanje na drugu kulturu, nove ljude, novi sistem, udaljenost od porodice i prijatelja. Takođe, period posle doktorata je bio jako težak, jer je tada jedna velika faza završena i počela je nova. I traženje nove pozicije je uvek stresno. Ja sam imala sreću da brzo nađem jako dobru poziciju, ali tako velike promjene uvek traži prilagođavanje. A šta ti najviše nedostaje? Baš onako nedostaje tamo. Porodica, prijatelji i osjećaj pripadnosti, s obzirom da sam ja rođena i odrasla u Beogradu, nedostaje mi mesta koje volim da posećujem, pozorište i predstave na maternjem jeziku, šetnje ulicama Beograda, Zvezdarska šuma i naš specifičan humor. Kad ste otišli tamo na univerzitet, počeli da živite u nekim internatima i tako dalje, šta je to što našu decu razlikuje po vaspitanju, karakteru, kulturi? Da li nas išta razlikuje? Mislim da je to teško reći i porediti. Možda neka vrsta istrajnosti, borbenosti i neodustajanja i sposobnost da se snađemo u nekoj situaciji čak i kada nije onakva kako smo očekivali. Joj, samo da se ja ne rasplačem, već sam krenula do kraja emisije da budem dostojanstvena voditeljka RTS-a. Ana je divna, baš ono, i talentovana, i vredna, i uspešna. U matematici ne postoji Nobelova nagrada, znate, a postoji to Firsova nagrada, to je najveće priznanje. Ja se nadam i verujem da će možda baš se naći jednog dana u Aninim rukama. Ja dolaze ponekad kada već tamo počnu neki ozbiljan život i svrate do matematičke gimnazije. Tako da ne, redovno. Ja mislim da ne prođe dan da neko svrati. Mnogi koji su uspešni u nekom svom biznisu u svetu ili rade u nekim velikim kompanijama ili jednostavno su zaradili neke velike novac, pomažu u gimnaziji nekim donacijama, da se kupe računari, da se putuje na takmičenje. Da, da, izuzetna je ta povezanost. E to, kad putuju na takmičenje, ko njima kupuje ta naša olimpijska matematička reprezentacija? Ko im kupuje karte tamo to sve? Tu je, ima više vrsta takmičenja kada su baš ta reprezentacija Srbije olimpijade, tu ministarstvo naravno prosveta, ali veliki su to iznosi, tako da i neke kompanije, recimo NIS, Nadležnosti Srbije, baš pomaže i zahvaljujući tome, posljednjih godina nemamo problema oko organizacije. Jeste bili nekada u situaciji kao direktor, ali iskreno da mi kažete? Bilo je nekoliko puta. Treba da idemo takmiče da vi mora da molite preko telefona. Kako da ne, kako da ne. I molite. Jedne godine ja sam stvarno bio nekako, baš me nanervirala ta situacija. Ja sam rekao, ako nismo neku konferenciju za štampu i ne znam, ako ne razmišljajući sam rekao, oni mora da otputuju na olimpijadu, ja ću prodati auto, makar da. Međutim, eto, valjda je to izazvalo, nekoliko se kompanije javilo posle nekoliko dana, neki su dali za 5000 evra, neki 10, tako da ipak nisam. Bravo, imate auto. Kad ste kao profesor matematike kupili prvi auto? A, to je bilo... Na to vreme, 70. godina, vi ste tada još niste ni rodili, pa se ne sjećate toga. Jako sam se bila rodila, već sam išla u školu. To je bilo vreme u koje je nekako bilo mnogo
mnogo pozitivne energije u društvu tadašnjem socijalističkom. Valjda su tadašnja SFRJ uzimala mnogo kredita, bilo je novca, lepo se živelo i možda i nerealno. Tako da se ja čak i kao student uspeo da dođe do jednog fiće. Bravo, ko je bio boje? Pa beli kako. Beli, dobro, pitam. Znači, profesor matematike su bolje lepše živjeli nekad? Tada, uslovi su tada bili u tom smislu i možda smo imali neki optimizam koji sada možda malo nedostaje. Jer sve išlo napred, stalno. Ljudi su u to vreme gradili vikendice, kupovali automobile, imali smo pasoše, putovali po svetu na putovanje. Nekako je to sada malo skromnije. I jesu da više u poslednjih decenija deca odlaze u inostranstvo i na školovanje ostaju? I to. U to vreme je to ređe bilo, vrlo retko da je neko. Sada je nama normalno da otprilike 10-15% već posle srednje škole odlaze da studiraju. 10-15%. A još sigurno toliko, ako ne i više posle fakulteta. Danas ima jednu pesmu, ali pre toga moram da vas pitam. Kada mi imamo te vrhunske matematičare i fizičare, imaju u drugim školama vrhunske dece, da li naši fakulteti kažu kao kad vide ove dobre košarkaše, pa Partizan kaže nek dođe kod nas. Je li ima da oni nude nešto, da našu decu zadrže ovde? Nažalost, ne. To je nešto zbog čega se ja dosta nesrećan. Čekaj, da vas pitam. Da li postoji da fakultet kaže, aha, ovaj, ne znam, Luka Milićević, Cekić ili ne znam koji, osvojio je prvo mesto na svetskom takmičenju iz matematike. Mi mu nudimo toliko i toliko ovakve uslove da studira kod nas. Kakvi? Pre svega tu nema novca kao u sportu. Da, to odmah da se razumemo. Dobro, ali za osnovno im bude lepo da studiraju. Ja sam siguran da ne bi bio problem ni matematičkom fakultetu, ni elektrotehničkom, ni fakultetu za fiziku, da obezbedi tim mladim ljudima mentora, da obezbedi neke posebne uslove. Recimo, evo, malo pre smo videli Anu iz Berlina. Da li možete da verujete da je te godine, kad je Ana bila prva godina matematike, ona je želela da položi neki ispit preko reda, jer je lako bilo iz druge godine. Oni su rekli da može, ali moraš da platiš taksu od 100 evra. U visini 100 evra. I sad, umesto da su rekli pa ti si sjajna, ti ćeš brže završiti, imat ćeš manje troškova. Da, tebe džaba sve. Mora da plati da bi polagala ispit ranije. Dakle, nekako ta naša, nisam zadovoljan kako naša ta akademska zajednica prilično se olako ispuštaju ovakvi talenti. S druge strane, veliki univerziteti, evo, kao Oxford, Cambridge, kao MIT, kao Harvard, kao Princeton, oni jedva čekaju takve talente i oberučke ih prihvataju, najčešće ih zadržavaju da i tamo i doktoriraju, kasnije i rade i tako. E onda najbolji drugovi, drugarice, kumovi, mame, tate, tetke, strine čekaju te raspuste i kad vrlo često sam na nekim skupovima čula da zatraže od muzike da im se peva pesma Kad mi dođeš ti, svi i Anini i ovih i oni žive za taj trenutak kad im ta deca dođu, pa makar deca imala 40 godina. Umeš, Danice? Ajde, ajde. Thank you.
Da li se sećate sa 18 godina o čemu ste razmišljali? Šta ste voleli? A da možete to, da nam kažete. To je mnogo, mnogo davno bilo. Pa drugo vreme, to je vreme recimo velikih festivala muzičkih koji su posle polako počeli i kod nas. Da, mi smo tada, kad pravo bogatstvo je bilo kad neko ploču sa Woodstocka ili Otok White, ne znam. Tada su bili Janis Joplin, recimo. Sad dobro, da ne nabram. Nevena Mladenović je tu, ona iz arhive RTS-a izvukla neke bitne stvari, divne snimke, uživaćete i vi, gledalci. Sigurno, da se podmladimo malo. I te godine kad ste vi bili punoletni, a pošto je Balkanskom ulicom ove godine punoletna emisija, znači 18 godina, pričamo o onome šta se dešavalo kad je moj gost bio punoletan. Pa evo, divno. Nevena. Vi ste na mnogo matura prisustovali, što na svoje, što na svih, ali koje ste pratili i kao profesor i kao direktor. Pa godine, kada ste vi imali 18 godina, otprilike kada ste vi imali maturu, slušala ste Dragan Stojnić i jeste, bila je tako lepa. Zaista, kako da ne. Devojke su više volele, recimo, Nadu Knežević i patile uz pesmu Seti se naše ljubavi. Te godine je počeo festival Beogradsko proleće, ja mislim. Mislim da je ovo prvo Beogradsko proleće. A u Nade je bila neverovatna, zaista. Kako je ona pevala. Beti Đorđević, počnemo ljubav iz početka. Beti Đorđević, da li se sećate? Eti, kako da ne. E ste to vi sve slušali tad? Kako da ne. Mada je tad već sa zapada dolazila kvalitetna muzika i bili smo više malo okrenuti. Njih se isto sećate. A, da. Tri predivne žene. Divna. Sneškin brat je bio naš učenik, moj veliki Svarno? Prijatelj Željko da bome išao je sa mnom u školu. A, divno. A, Eurovizija. Eurovizija, Tereza Kisovija koja je osvojila 9. mesto sa pesmom Muzika i ti. A, jo, ja. Lepa je bila, Bože. Kako je scena bila skromna. Svoj svijet svatko grad i sam. Jeste gledali Euroviziju? Kako da ne, naravno, pratio Euroviziju. Tereze je bila tada neverovatno popularna, ali pevala je zaista sjajno. Možda setite to, mama, tata, vi, kuća, televizor? Da, da, naravno, samo nekako nam se ukusi nisu poklapali. Nisu! A Obraz za obraz ste gledali? Da, naravno, to je, ja mislim da i to i sada bi bila izuzetna emisija. Da, jes, evo Zara Dragnilović. Matematičari vole da idu i u pozorište i muzik, sve. Da, ne, naravno, naravno, Zoran je bio stvarno neverovatan. Mi obično matematičare zamišljamo, oni samo rade matematiku. Ma ne, tamo... A ima talentovanih i za muziku i vole umetnost. Kako da ne, recimo... Pa skoro polovina naših đaka sadašnjih gimnazije ide u muzičku školu paralelno. Aha. To je baš povezano. Pozorište u kući. Nevena, lepe godine kad je moj gost bio punoletan. Najlepše. Možda lepše nego one godine kad si ti bila punoletna. Svakako. Hvala, Nevena. Ja mislim da na vezi imamo još jednog vašeg bivšeg učenika. Moje ime je Aleksandra Đokić. Matematičku gimnaziju sam završila 2016. godine. Nakon toga sam završila osnovne studije inženjerskog odseka na Trinity College-u Univerziteta u Cambridge-u. Trenutno sam na master studijama iz oblasti veštačke inteligencije. Imala sam priliku da radim za jednu od vodećih američkih banaka u Londonu, Goldman Sachs. I pozicije na kojima sam radila bile su market risk i Cyber Security Incident Response. Tokom studija, brojni intelektualni izazovi sa kojima sam se susretala su me ujedno i motivisali na dodatan rad, na pomeranje sobstvenih granica, ali moram navesti da je ono što mi je najteže palo tokom čitavog perioda studiranja u inostranstvu, svakako bilo razdvojenost od porodice,
ali moja interesovanja za prirodne nauke, koje su krenula već relativno rano, dok sam bila učenik matematičke gimnazije, tada mi se javio i rodio jedan san da ja upišem univerzitet u Cambridgeu i jako mi je drago da sam ja uspela taj san i da ostvarim, ali sam ujedno uspela i da ispunim svoje očekivanja koja sam zadala sebi kao učenik matematičke gimnazije i jako sam ponosna na to. Ja mislim 2010. i 11. kada su došli na prvi rasput iz Cambridgea, ja sam zvala neke od vaših učenika u svoju novogodišnju emisiju i voljela bi da se i vi gledaoci podsjetite te atmosfere. Režija, ili imamo taj insert? Evo ih. Najveća dilema da li da nastavim, da ostanem u nauci ili da podem malo van nauke. To mi je najveća dilema. Neki biznis. Pa, recimo, da. Zašto ne? Pa vidjet ćemo kako bude bila situacija kad završimo studije, ipak je to daleko. Da, Mihajlo, evo, imao je dilemu, ali je otklonio. Ostao je u nauci. On je doktorirao na Cambridgeu, sada je u Nemačkoj, koliko se sećam, na nekom postdoktorskom studiju. I sa svojom devojkom koja je isto matematičar. Tako je. Ti znate za tu vezu? Da, pa kako da ne. To su vaši učenici. Jeste. Jel ima dosta ljubavi između matematičara u gimnaziji? Nekako je ranije bilo interesantno dosta veze između matematičara i fizičara. Pa recimo, muž je matematičar, supruga profesor fizike i obrnuto. A sada je to ređe, sad su matematičari. E, takav je slučaj sa Mihajlom, koji je danas ne znam negde, ali mislim da će nam se javiti i obećao da će devojka biti sa njim. Divno. Šta je bilo najteže tokom školovanja tamo daleko? Za ovih 9 godina, koliko sam u inostranstvu, već od kojih 7 godina u Cambridgeu, možda sam nekih, ovako u retrospektivi gledano, najvećih nekih poteškoća sa prilagođavanjem imao na početku. Mislim, iz prosto činjenice da smo bili previše mladi i da je taj odlazak u inostranstvo bio nešto novo za sve nas, ali za to nekako nije bilo odgovarajuće pripreme. Tako da tu ne bih sad ništa menjao, ali je dobro bilo to što smo imali dugačke raspuste, što nam je omogućavalo da se vraćamo u Srbiju redovno i to što smo bili naravno zajedno tamo i to nam je pomoglo dosta u samom početku. Sećam se i da ste naručili u novogodišnjoj emisiji pesmu Ti si mi u krvi. To su vam svirali i pevali. Da li posle 10 godina postoji ta žena koja se peva ta pesma? Jel naša li strankinja? Sve me interesuje. Od mog prošlog gostovanja u emisiji dogodila se još neka promjena, velika promjena u mom životu. Upoznao sam Danicu koji ponekad pevam Ti si mi u krvi. Da, Mihajlo, ja smo se upoznali pre 7 godina u Petnici, gde smo zajedno bili asistenti na programu matematike. U to vreme ja sam studirala na Matematičkom fakultetu u Beogradu, a Mihajlo je bio u Cambridgeu. Da, tada je bilo, mislim, zaista nezgodan taj period, jer smo morali, trudili smo se što više viđemo, i ja sam dolazio u Beograd, što sam češće mogu, i Danica je dolazila u Cambridge, tako da smo uspevali. Onda sam ja uspela da dobijem stipendiju da studiram master studije u Cambridgeu i to na istom koleđu koji je Mihajlo, tako da smo živjeli godinu dana zajedno tokom mojih master studija. Mihajlo je tad već bio na doktorskim, a ja sam se onda i prijavljivala za doktorske studije koje sam nastavila u Bonu i nakon godinu dana i Mihajlo mi se ovde pridružio. Moram reći da mi mnogo znači što mogu sa njim da delim, kao što je već pomenuo, da pričam o abstraktnim stvarima kojima se bavim. Takođe, jako mi značajno je što je Mihajlo već završio doktorske studije, tako da kad god imam neke nedoumice ili probleme, on je tu da me posavetuje. Profesore,
Vas zovu uživnici profesore ili kako? Da, da, profesore. Ili direktore? Ne volim ja to direktore. Ne volite, dobro. Htio sam da kažem u vezi ovih predavanja koje je Mihajlo pomenuo, on je dolazio često u Srbiju, ne samo zbog Danice, nego zbog ovoga u Matematičkom institutu. A mnogo su lepi, mladi zaljubljeni, divni su. Ja se pitao zašto je on izabrao Bon od tolikih gradova. Tamo Danica. Ali da vidite ta predavanja, tu bi se skupilo 20-ak, recimo, ovako da kažem, uglednih matematičara beogradskih. I mi slušamo to predavanje prvih 5-10 minuta, još pratimo. Posle toga više ne možemo. Toliko je matematika otišla napred, toliko je to visok nivo da je jako teško uopšte pratiti, a kamoli dokazivati te teoreme koje je Mihajlo uspeo. Znate da u Balkansku uvek ljudi naruče pesmu koju vole. Vaši učenici kad su bili u toj novogodišnji naručili su Ti si mi u krvi. Možemo to da vidimo. I da gledalci to malo gledaju i slušaju. Ja da vas pitam, vi nemojte da kažem da vas nazivaju direktor i tako dalje, ali vi ste mnogo decenije da je Matematička gimnazija jedna kompanija, ko što na neki način jeste. Vi ste vrlo uspešan direktor sa velikim svetskim uspehom. Dobro, hvala vam. Ja bih pre rekao porodica, a ne kompanija, jer mi baš se tako osjećamo između sebe. Jer neko ko je u jednom momentu moj učenik, taj će kroz nekoliko godina biti moj kolega. Meni se čak desilo u jednom momentu da je direktor Matematičke gimnazije bio moj đak. Stvarno? Dakle, toliko je to izmešano da tu nije ni važno ko je učenik, ko je profesor i, kažem, najčešće se dešava je upravo kao Mihajlo, Ana i mnogi drugi koji daleko nadmaše svoje profesore, pa to je divno. Ono koliko ja znam, teško je biti profesor talentovane deci. Da, to nije neko... to tek tako dođeš, prepričaš lekciju. Ja bih to uporedio evo sa sportom, bit će ljudima jednostavnije. Da li je lakše biti trener nekog, na primjer, nižerazrednog fudbalskog kluba, gde nije ni bitno na kraju krava, nemoj da ispadnu, nemaju gde. Ili, ajde, u našoj zemlji Zvezde i Partizana, gde se očekuju i rezultati, gde se očekuju međunarodne konkurencije, uspesi, gde su igrači, odnosno sad naši đaci, zahtevni, gde često postavljaju jako teška pitanja koje ne znate da odgovorite u tom momentu. Meni se bezbroj puta desilo da ja kažem, znate šta, deco, ja ću to pogledati, pa malo da pročitam ja da vidim šta je, pa na sledećem času da pričam, pa kako da ne. A kako oni među sobom doći, lako je biti. Najbolji matematičar u nekoj gimnaziji, u nekom odeljenju, ali odjednom dođeš u matematičku gimnaziju gde su svi briljantni, gde su svi najbolji. Kako se najbolji nose sa najboljima? To bude malo problem, neki se tu ne sađu. Pa evo, ispričat ću vam kad sam ja došao u gimnaziju, pa sam ja bio tu i učenik. Prvih mjesec, dva dana meni izgledalo se ja najgluplji tu. Ako se neki zadatak radi, profesor nešto pita, javi se ovaj, drugi put ovaj, ja ne znam ništa ovde, da se ja uopšte zalutao. I tek posle malo vremena se vidio da nije tako, naravno. Dosta se teško nositi s tim, neko se snađe odmah, naravno, ali nekima je treba malo i više vremena. Kako se nosite u školi, svi znamo, 90. je bilo ovakve, sad ove nove godine ovakve, i svi kažu u školi postoje i agresije i droga i tako dalje. Da li toga ima u matematičkoj gimnaziji? Ili ta pametna deca su zaista dovoljno pametna da ne pokleknu pod nekim... Uglavnom nema, ne ovo sada kažem, apsolutno nema, ali taj kao problem to ne postoji. Ne postoji. Kao da su pod nekim staklenim zvonom i nekako je milina kad vidite da za vreme odmora ne pričaju, ne znam, o zvezdama parova i tih već, kako se zove, realitija, nego o nekom matematičkom zadatku ili o nekoj knjizi vrlo često. Ali popuste kad se zaljube. Nesrećno. Pa naravno da ne. A imate vi razumevanje? Pa kako da ne, pa tamo posle. Stvarno imate? Pa naravno. Može učenica da dođe kod vas i kaže, beskreno sam se zaljubila, on je mene ostavio, ne mogu da radim ovu matematiku. Češće se dešava obrnuto, da učenik kaže, ja sam se zaljubio, pa me je ona ostavila. Oni teže to podnose, teže. Sad, pred penzijom, nećete vada ostaviti matematiku i gimnaziju, tek tako? Ne, ne, tamo posla, tu ostaću, koliko god mogu da pomognem i tako. Pa ne možete, kada je ceo život je tu. Ceo život. Dakle, išli ste kao đak u tu gimnaziju, bili profesor te gimnazije, direktor od 2012. Je li tako? 2008. Dakle, pa evo, ovih dana 50 godina je. 50 godina. Postoji neki najveći trenutak sreće. Kada ste stvarno bili srećni?
Au, pa, i privatno evo, i poslovno. Da, pa sad, privatno to je naravno kad dobijete decu, kad vidite njihove neke uspehe i kad vidite... Sa vaše dece matematičari? Da, stari sin da, a mlađi nije, on je potpuno drugo i nekako nije imao. Bili smo srećni kad dobije trojku iz matematike. Pa kako ste to podnosili? Ne, nije mi se to smetalo. Ali evo što se tiče ovog uspeha na poslu u gimnaziji, ovo leto je mi donelo baš izuzetno ovako veliko zadovoljstvo. Naši sadašnji đaci su osvojili 3 zlatne medalje na olimpijadi iz matematike. Ovog leta. Ova generacija, to je nezabeleženo nikada pre toga i Srbija se tu vinula u neki sam vrh, stvarno među najbolje, sa Kinezima, Amerikancima i Rusima, tu smo mi, što je prosto neverovatno. I koja je to druga oblast gde smo mi ovde iz Srbije tako uspešni? Pa ako se beremo i ova sportska takmičenja, baš doneti 3 zlata, to je... To je veliki uspeh, posebno. Evo tu je recimo imao jednu devojku, zove Jelena. Jelena je još uvek u matematičkoj gimnaziji, sad će biti maturankinja. Ona je najbolja na svetu u matematici. To je dobila posebno priznanje za te svoje uspehe i najveći broj bodova. I to je Mirza Kani medalja koja se dodeljuje onim devojkama koje su najbolje na svetu. Jelena je najbolja na svetu. Danas je negde po Beogradu i niko je ne prepoznaje. Nažalost, divno je što ste vi pružili šansu o meni malo da govorimo o ovoj talentovanoj i uspešnoj deci, ali trebalo bi da oni budu neki uzor svojim vršnjacima. Trenutak najveće tuge? Pa valjda se još nije desio, ne znam. Nije se desio. Na kud sam odrevo? Vi kao matematičar jeste sujeverni ili niste? A, moramo da budemo sujeverni. Evo, danas sam specijalno zbog vaše emisije prvi put obukao majicu. Novu? Da, sad je izašla. To je, a imate još neke tako matematičari ili imaju pretakmičenja neke običaje? Pa dobro, neko ima kako ko, ali nije to toliko. Ima ona srećna majica, srećna olovka. Da, pa dobro, naravno ima. Pa ono je običaj da se voda prospe i tako, ali nije to, nije... Ipak je to ovako više u zabavi, nije, niko ne misli na ozbiljno tome. Dobro, ja volim vodu da prosipam, iako nekad uspe, nekad ne uspe. Ne znam da li od količine hlora ili čega zavisi taj uspeh. Srđane, beskrajno vam hvala što ste bili gost. Žao mi je samo što niste više skloni hvalisanju, pa da mi se malo više tu hvalite svim tim našim, svom tom decom koju ste ispratili i u Microsoftu rade i tamo, ja i ne razumem. I u Facebooku i Googleu i nema te velike kompanije gde nema naših đaka. Nema. I onima kojima ste vi, i bankama, i sve. Pa lepo sam ja rekla na početku, jedan od najmoćnijih sebe. Ako ne, možda na evropskom i svetskom nivou najmoćniji. Postoji pesma, stara tek nekoliko godina, od one serije Montevideo, hvala Draganu Bjelogrliću, koja je ulepšala trenutke mnogim i roditeljima, i deci koje su tamo, Pukni Zoro, Danica, je tu da nam, hoćemo tako da završimo. Ja znam da više volite Stinga, ali Pukni Zoro može uvek, je li tako? Može, kako da ne. I poseban pozdrav svim gledaocima koji su išli u matematičku gimnaziju, koji su sad u dijaspori i svima vama kojima će sutra ponedeljak biti radni dan, ma gde da ste. Vidimo se i naredne nedelje, 12:30. Čuješ mi na moga konja has, da li čuješ sa planina zove te moj glas, zasviraše trube, završi se bol, zvona zvone zora sviće, vraćam se rodem.